Gospođo, dobar dan. Dobar dan. Vi ste me zvali malo čas. Da. Evo, sve vaše se stanje, ja ih potpuno razumijem, ali očigledno da niste vi jedini ovdje. Nisam, ima nas 20. Ih ima sigurno 30-ak. Da. Koje su došle ovdje. Da. Sad mi recite zbog čega. Pa ovako, vidjela sam da ste objavili na portalu, imali ste intervju sa Jelenom Jakovljević, ja sam bivši radnik te firme. Ona je vama ispričala njenu priču da mi ne radimo, izostajemo sa posla i da zato ne odlaze komadi isporuke i da zato ne primamo platu. A kako je vaša priča? Naša priča je ovako, znači mi smo radili danonoćno, 24 sata smo radili jednom bez prestanka, prva, druga, treća, otišli kući na 8 sati da odmorimo i došli opet u drugu smenu. Radili iz prvu u treću, iz treću u drugu, znači 8 sati imali samo odmora da bi isporučili komade. I svaki put ode kamion sa željenom količinom i ona dođe nama sa pričom, bit će plata u ponedljak, bit će u sredu, bit će u petak, para i dalje nema. Gdje su te pare, to niko ne zna. Znači mi smo svaki rok ispoštovali. Svaku platu mi moramo da stanemo, da štrajkujemo, da molimo da bi dobili deo plate, prevoze nam već izostaje, knjižice su neoverene, žene ima koje su u bolnici, nemaju čime da platu. Ona nas i dalje moli da idemo na posao i sad nam je poslala poruku preko Viber grupe da će Austrijanci za koje radimo dati pozajmicu da bi dala januarsku platu, a novembarsku i decembarsku koju duguje daće nam uz februarsku i uz martovsku platu. Dok ste vi zaključno radili i za koje mjesec imate pravo tražiti platu? Za novembar i za decembar. To ja. Niste dobili? Da. Šta a još nije plaćeno? Ove kolegnice koje su tu i oko mene, koje još uvek rade, one malte nemaju ceo januar. Evo, mislim koliko je tekući mjesec, oni i dalje rade. A se radilo u januaru? Jeste nešto. Vi imate dobar posao, koliko sam razumeo. Da. Radi se o jaknama za vatrogasce. Tako je. Radi se o ozbiljnoj austrijskoj firmi. Jeste. A ima li mogućnosti da se nađete sa njom u nekim dogovorima? Ne, ona uopšte ne dolazi kod nas u firmu, ona nas obaveštava samo preko Viber grupe. Dođe kad mi odemo s posla, posle dva. Dobro, ukoliko bi Jelena došla? Ja sad gledam vašu stranu u smislu da treba da radite da bi živjeli. Naravno. A ukoliko ostavljate li vi prostora za razgovore s njom? Sad idete kod advokata. Svaki put kad je došla na razgovor, ona je nama rekla morate da mi verujete. Ja imam veru u vas, mi smo jedna porodica. Bit će para, evo treba da isporučimo i ovo i bit će sljedeće nedelje opet ne budu pare, mi opet isporučimo. Ona nas opet moli, dođite na posao, bit će para i to je iz nedelje. Vi imate materijal, da li imate materijal neki koji treba da doradite, nešto što je ostalo nezavršeno, neki repovi? Ne razumijem vas. Ima. Da li je ostalo nešto nezavršeno? Da niste uradili, a da ona čeka da se to uradi i da možda to zavisi od nečega. Pričajte i vi slobodno. Ima zato što žene sad ne žele da idu na posao i tu koče. Poslednja isporuka koliko je bila? Ne znam, ja ne radim već od sredine godine. Koliko je bila poslednja isporuka? Poslednja pa pre nove godine. Ma ne, ja sam čuo sad neku cifru 70 jakni ste, 80 radili. Pre nove godine otišla. To je otišlo? Pa imate li sad tamo materijal za nove jakne? Ima. Da, radi se. Ima novo materijal, isto strojeno sve. Pa ili ima sad radnica tamo koje radi? Pet radnika ima. Pet koje radi? Da, koje ne žele ni da tuže, ni da se bune, one će da rade bez para. Nadaju se da će ipak nešto da bude, da se oporavi. Mi smo se svi nadali, svi smo hteli da ostanemo da radimo jer znamo da je to dobar posao, da su to dobre jakne, da se dobro plaćaju. Ali to je, ja sam od aprila mjeseca počela dole da radim, od aprila mjeseca se za svaku platu čeka i kasno. Koliko vi radite? Ja godinu dana radim. Pa ste bili zadovoljni? Bili smo, da je... Su plate bile okej? Okay. U početku plate su veličina, količina novca je okej, okay. Plata je dobra. Bilo i mnogo radnika, oko 100 radnika. A sad koliko vas je? Ostali su manje od 70. Kako je vaš predlog? Kako vi razmišljate? Pa razmišljamo, nemamo reći.
ne znam šta da kažem. Možemo, znači ima koji dosta ne, i putujemo. Meni firma se... može da radi, a ona ne daje, uzela pare pre toga i... Ne, jako tako, je neozim. Stvarno je jako neozim. Uložila novac u drugo i sad nema nama plati da je. Šta, gde je uložila novac? Pa u vinariju ću je priča, su vinariju stanovi u kola. Ona ima to tačno? Pa sad. Dole se radnici se pola vode na jednoj firmi, pola ugovore potpisuju na naziv druge firme. Znači mi smo svi na Abaku Slajku. A jeste vi svjesni ako sad idete kod advokata, da stavljate tačku na, na svoju sudbinu u smislu rada u, u Abakusu? Naravno. Koliko vas hoće da podnese? Šta vi tužite? Šta idete da bi tužili? Da. Tužite za? Za neisplaćene lične dohotke, prevoze, radni staž, sve što nam duguje. Vama isto toliko dugo? Ja isto toliko dugo, ali ja sam pod ugovor o radu, ja sam penzioner. Aha, dobro, vi radite tamo. Možda i više, znači kad je nama uplaćivala platu na žiro račun, oni su čekali nekako... Dobro, ali još nešto da vas pitam. Imate tamo neke neko odgovorno lice, pirotsko? Da. Šta kažu ti ljudi? Ništa. Kako ništa? Ništa. Isto to što zna, ona kaže nama, to kaže i njima. Kao što mi znamo i koliko smo mi uputili. Pa se oni bore za vas u smislu da je zovu da razgovaraju? Neće da se javlja, zovu je. Neće da se javlja. Zovu je, ona im se ne javi. Kritično ona se ne javlja. Da. Izbjegava. Žena je imala problem oko papirologije, molila je dve nedelje jedan papir da je odštana. Kad ju se lijepo javila? Ja ću danas da pokušam da je zovem ponovo. Da... Bilo bi dobro ako može da se nastavi da se radi. Da. Naravno, najbolje ja da se nastavi da, rad, sam, da se kad radi. Kad sam otišla od Oslo, ja sam rekla Miroslavu koji je dole neki vodi. Ako to stane na noge, ja sam za da se vratim. Znači moram da idem da... Onda bi povukli tužbu. Da. Kako se zovete? Biljana. Vi? Hvala vam lepo. Hvala. Hvala. Da vas pitam, je li se zainteresuo za vas još neko? U gradu, od, od televizija, od medija? Ne, ne, nismo ni tražili niti pomoć, sem kod vas. A još neko ovako? Ne. Funkcioneri? Ne, ne, mislim da možda i niko još uvijek nije ni upućen u našoj... Pozicija, opozicija? Pa, pokušat ćemo i to, ako ništa drugo.